Voleo bih da pitate Miroljuba Petrovića sledeće. Mislim da smo ovo imali. Da li je Isus Bog? Pa ne znam da li smo imali, ako nismo imali da ponovim. Znači, Isus je Bog. U Bibliji se spominje na mnogo mesta da je Isus Bog. Isus za sebe nikad direktno nije rekao da je Bog, zato što je na zemlji bio samo čovek. Znači, odrekao se svih božanskih atributa. Ali se videlo da je on, da on ima božansko poreklo, to se videlo. On je za sebe govorio, on je sebe izjednačavao sa Bogom Otcem i zato su hteli da ga kamenuju. Znači, oni su sami videli da on huli, odnosno da on za sebi pripisuje božanske atribute i on je opraštao grehe, što samo Bog može da radi. Znači, i opet zbog toga su hteli da ga kamenuju, da huli. Na mnogo mesta u Bibliji se govori da je Isus Bog. Isus se javlja Avramu u Mamriji. Znači, vidi se da je to... I Avram razgovara sa Jahveom, sa Bogom razgovara. A u Bibliji piše da Boga niko nikad nije vidio. Misli se na Boga Oca. To se vidi iz konteksta. Pa onda imaš anđeo gospodnji, se javlja Mojsiju i tamo bezbroj puta. Kaže, i javi mu se anđeo gospodnji i kaže, ja sam Bog Avrama, Isaka i Jakova. Ko je taj anđeo gospodin? Znači, direktno razgovara sa Isusom. Jer Isus je arhijanđel, predvodnik anđela. Jedno od njegovih imela je Mikael, ili Mihajlo u našem prevodu. Mikael znači ko je kao Bog. Kaže, ako jeste Bog, zbog čega nije mogao da da odgovor kada su ga pitali kada je sudnji dan? Rekao je sledeće, a o danu tom i času niko ne zna ni anđeli nebeski, ni sin, nego otac moj sam. Tako je, pa ja sam to sad na početku ovog izlaganja rekao. Znači, Isus je na zemlji bio samo čovek. On se odrekao svih božanskih atributa. I on kao čovek nije mogao da ti kaže sat i dan njegovog dolaska. Jer to nije bilo u njegovoj mogućnosti. Jer je on bio samo čovek. Kad se on vratio kod oca, posle vaznesenja, znači kad je vaskrsao, bio je posle 40 dana na zemlji i vratio se kod oca. On sad zna, ali u tom trenutku dok je bio na zemlji, on je imao mogućnosti samo one koje mi imamo. Znači, mi ne znamo sat i dan Hristovog dolaska. Ni on nije znao na zemlji kao čovek sat i dan, kao što ni mi ne znamo. Znači, vrlo jednostavno to lepo piše u Bibliji. Ali ljudi ne čitaju u Bibliji. Znači, on je na zemlji bio samo čovek. Da je on imao neke božanske atribute na zemlji, onda bi Satan uvek mogao da kaže, pa lako ti je tebi da se ti meni suprostaviš kad si ti i Bog. Ajde, budi čovek pa mi se suprostavi. Isus je kao čovek, bez božanskih atributa, bez božanskih moći, pobedio Sotonu i pokazao da svaki čovek može da pobedi Sotonu. O tome se radi. A ta čuda što je činio? Pa Isus kaže, činit ćete vi ta čuda ako budete verovali u mene. Ali niko neće da živi po Božem zakonu i da veruje u Boga. Ljudi misle da je verovanje u Boga, obavi neke rituale, hokus pokus i on veruje u Boga. Živi po Božem zakonu, prijatelju koji je Bog dao preko Mojsije. Živi po Božem zakonu ako možeš, to ne možeš, to je teško, lako ti je da ti, razumeš, izvršavaš neke paganske rituale. I još jedno pitanje. Bog je neko ko je svemoguć, sveznao i neograničen. Ako Isus Bog, zašto je onda ograničen i nesvezno? Sada ste to odgovorili? To sam sada govorio. Znači, Isus je u ovom trenutku, Isus nije ograničen jer nije na zemlji kao čovjek.